Ne, ne smeta, ne smeta, to nam poslije. Ti je mladena pa da pokazuješ tamo, kada ti možemo poslije tamo fotografiju. Ne, ja se izvinim, ja, meni bi šlo na živce, neko dođe da gleda sam da uzme obsesivno da slika i da snima, ali... Dobro, nećemo na YouTube da kapimo, nego... Da, da, da. Ne, za sobstvene potrebe. Da. Ništa, opale mi gore i briši. Ja bih ono podoživio. Ja sam mlade. Možemo da zamenimo.